Da li mislimo ljubav kada kažemo ljubav? Svi smo mi rođeni ludi, neki čak i ostanu takvi. Moje greške su moj život. Pronaći formu koja odgovara masama, e to je zadatak umetnika. Najveći posao čoveka sastoji se u tome da zna šta sve mora da uradi da bi bio čovek. Pesnici su osjećanje, a filozofi razum čovečanstva. Mi smo na zemlji i nema leka za to. Čini mi se da je svaka reč nepotrebna mrlja na tišini ništavila. Lud je samo onaj čija se ludost ne poklapa sa ludošću većine. Ako me ti ne voliš, ja neću biti voljen, ali ako ja tebe ne volim, ja ne znam kako se voli.